Ti si isto glupa ko kurac. Ja nisam glupa ko kurac. Samo ne možeš da radiš to što hoćeš da radiš sa svima. Još pa ti ideš da pričaš da si me jebao i ne znam nija šta. A ko ti je to rekao? Pa ko je rekao? Ko je rekao? A ko je rekao? Je li Ivana rekao? Pa ko je rekao? Ali šta ja je nisam. Pričala, kako si pričala, sam ti ja, šta sam ti radila? A šta je sve rekla? Za svaka. Pa šta je? Nije istina. Pa naravno da nije istina. Jel mi ja ne naravno da nije istina. Ne možeš da, ne okay. možeš da pričate. Okej, neću se ni s tobom. I ne može. Voli ima kurac vjeru Ivani. Voli ja nisam rekla da verujem boli Ivani. Me kurac, vjeru. Ja nisam rekla da verujem ne. Kurac, ja nisam rekla da verujem meni Ivani. Kurac, samo mi je ružno što tako meni priča. Meni boli, ali nisam pričao. Ali ona što priča tako, ona što priča. To nije moj problem da meni se tako ponaša. Ne, ja nisam ništa rekla. Šta sam ti ja rekla? Šta sam ti ja rekla? Dobro, boli me kurac. Pa ne može te boli kurac. Eto boli me kurac. Pa ne može te boli kurac. Zato što nisi u pravu. Jer nisam to rekao. Ja a znam da to nikad ne bi rekao. A dobro, nisam ti ništa rekla, ne zanima me. Palite se na glupaču. Pa ko se pali, boli me, boli me ne kurac za nju. I ne palim se, da mislim da je tako, ja bih reagovala vidio drugačije. Vidio sam. Pa ja bih reagovala vidio drugačije. Pa šta, zato što neću se ljubim s tobom, šta je problem? Šta? Dobro, šta misliš da ću se ljubim s tobom? Svaku noć mi govoriš da hoćeš da se pa ljubim šta hoću, pa okay. Je, pa šta sam ja retard? Okay, me, ja sam tebi rekla da ti završi sa svim svojim sranjima. Eto kad bi se, kad bi bila sa tobom. Ne moraš nikad biti sama. Pa dobro. Eto. Pa dobro. Završeno. Skini gaće. Veruj mi. Evo je nima. Sad evo je nima. Veruj mi. Kad te ta... To priča. Ja bi moja sam na tvojom mestu. Veruj mi, skini gaće, kaži. Ajde mala. Ajde mala. Evo. Pred svima ovde. I to je to. Pazi, ona ti kao ponižava, kao skini gaće ovo, a? A kaže prije tog da nije nijedno. Znači, skineš kako ti znaš, odmah. Šta? Veruj mi. Što se ljubio sa Anitom? Ne znam, došlo. Zato što me pravila ljubomornim s pet frajera, jebem joj mrtvi. A ti si ljubomoran? Mrš. A ti si ljubomoran? Ma mrši ti, ne vjeruješ ništa sa tega. Ma boli me kurac, bre. Ova se ljuti na svaku situ provokaciju od glupih curica. Ko? Ova jedina koja mi možda malo znači je Boga, da. Ali nisu pravo Boga, mi pravi vas. Ne, samo sekundu, ja da sad hoću. Nijedna ne bi mogla da bude više tu. To ti je jasno. Nije istina. Nije istina. A zašto meni ovo radi? Zato što ti se sviđa ova, ovo sad. Čekaj, nije istina. Ali tebi se ovo sve sviđa. I znam što će sutra ustati, šta će sutra reći. I hvala ti. Meni sviđa što ti ideš za Ivanom. Meni se to sviđa što ti ideš za Ivanom. Ali sam bio s Ivanom. Bio sam s Ivanom. Da, i ljubomoran si, dobro ti nije. Da, dobro ti nije. Nije mi dobro zato što radi tu s drugim frajerima. Jel me razumiješ? Onda. Normalno da će priznat. Onda se bori za ljubav. Nije se bori za ljubav zato što to ne zaslužuje, ali neko drugi zaslužuje. A ti, na primjer, možda to zaslužiš, ali radiš druge stvari koje me sklanjaju od tebe. A ja to ne bih želio ni malo. Ja samo neću da ti... Meni ne pada na pamet. Ma ja. Znaš dobro što priča. Ne, meni ne pada na pamet da ja ti za to. To zaboravi. Znaš dobro što priča. Lijepo ih, milce dani, lijepo. Ne zna se koja je gluplja cura od druge cure. Svaka glupa kokora. I nisi normalno šta si dozvolio. A šta sam dozvolio? Reci mi šta sam dozvolio. Zvoniša ti si muškara dozvoliti ovu. Da. One su krive. A šta sam ja uradio? Ništa. Gori Balkan.
Nije, tamo ću ovdje. Tamo? Baš. Da, ej, ja sam ti nešto rekla. Da, šta ste? Ja sam ti nešto rekla. Možeš reći pred njom, možeš pred njom jes govorit. Ajde, reci pred njom, ajde, iz pred njom iskreno reci. Ajde, pred njom iskreno reci. Ja tebi sad kažem, ja igračka nisam. Volim nekora, sada me za mene ne postoji. Možda se nastaviš da si igraš s njima, mene da zaobiđaš. Ona za mene ne postoji. Sa mnom ne možeš da igraš, mene možeš da zaobiđaš samo. Okej, evo, pitat ću te jedno. Jel misliš da si igram? Da. Ivana! Evo, dođi! Sale! Šta sam rekao? Ona zaslužuje. A šta ona zaslužuje? A šta sam rekao? Ovo reci mi, ne znam više, svi mi jedete govna cijelu noć, nešto, zašto? Reci mi šta, ja ću ti reći jest tako. Šta jedina ona zaslužuje? A šta zaslužuje, evo reci mi ti. Da budeš sa njom, šta da budeš, da budeš sa njom, ona je to jedina zaslužuje. Jesam to rekao? Tako si nešto nisam rekao. Nisam rekao. Ona je rekla da ne, da, šta ti je rekla? Ja da hoću da jel budem sa tobom. Jel ti to rekla? Ne, da laži. Ne, sad sam čula šta ste pričali. Šta smo pričali? A tu sam bila sve vreme dok ste pričali. Ona da, ne, ne, ona da hoće drugo da bude sa tobom, ona da hoće bude sa tobom, ne bi mogla ni jedna druga da bude sa tobom. To je ona rekla. To nisam ja rekao. I ti si rekao jedina koja zaslužuje si ti. Bože, molim te, nije mi dobro, pomozi mi. Ne, te i Bog neće pomoći. Je, Bog lošara. Zašto mi ovo radiš pred svima? Bilal, ej, ne radim ja tebi, ti pokušavaš da radiš neke stvari, mene to ne zanima. Ja da budem u četvorci s ovim devojčicama, ne pada mi na pamet. Izvini, evo, odo. Ideš, i to je to. Kad budeš sa svojim mozgom rešio neke stvari, možda mi to obratiš. A to nije do mog mozga? Da, to je do tog mozga. Zato što sam popio, zato zbog druge stvari, zato što sam se izrebirao. Meni ovaj blam ne treba, bre. Meni ovaj blam ne treba da ti juriš, da mi mogu da se svađaš, da se jel ja jurim ili oni meni pričaju? Ti si. Da. Ti ne vidiš sebe, ti si mrta pijan. Samo ću ti ovo reći. A šta je bilo prije svega kad smo ja i ti, kad sam pričao s tobom, je li bila onda druga priča? Čuli smo, lepo sam ti rekla kako stoje stvari, rekla sam da neću sad da se poljubim sa tobom i ti si, nego, čim sam rekla da neću kad, da se, nema tu kad. Nije kad osetim potrebu za ti, može da dođe do toga. Dok ne osetim potrebu, dok ne budem sigurna u tebe, to se neće desiti. Jede, ti mi dao takvu sigurnost da će odločiti da se ljubiš drugom ribom. Ideš kod druge ribe i to bolim je to, čao. To mi je neko oprao. Jeste.